Pozdrav svima ponovo. Sada pričamo ne preko uživo, nego preko filma koji puštamo upravo sa jednog streaming servera. Možete nas pratiti. Naša tema danas da vidimo koje su skrivene tajne u tom streamu koje upravo gledate. Neću da pričam o tome kako radi scenarija, da piše, ovome imaju ljudi koji dosta više znaju od mene, bolje je da ja pričam o tehnološkom aspektu. Evo da vidimo odmah na početku kako smo došli do toga da vi sada možete do mene gledati. Neću krenuti tamo u istoriji gdje je bio te filmske trake, nego ajde da krenemo od tog dela kada je već nastao elektronika u tome i krenuli smo koristili takve čude VHS kasete, koje vjerovatno mnogo od vas već ni ne pozna. Sredinom 80-ih godina, sve do sredine 90-ih godina, samo smo to koristili u kućnoj upotrebi. Pa posle je došao čuveni DVD, to već možda i vidjeli ste i držali ste u ruci, i on je tehnički ubio VHS kasete, poslao ih u penziju, iako VHS kasete su još bili u funkciji sve do 2005. godine. Ali i DVD je zaostao sa tehnologijom, izmislili su novi format koji se zvao Blu-ray, a Blu-ray nikako nije došao na tržištu da bude prihvaćeno sa strane korisnika, pošto je ubijen sa strane, jeste, dobro vidite, sa strane ove žice koje svi imate sada kući, ili da kažem imate možda na laptopu, bežično. Znači, internet je ubio ceo kasetu, DVD, Blu-ray, sve je otišao u penziji i sada samo internet nam pruža pristup videomaterijalima. Skoro ostale medije više mi ne koristimo. Pa šta je internet? Ko zna da mi definiše šta je to internet? Pa internet ništa drugo nego gomila računara i drugih uređaja povezano svugde preko sveta, preko računarske mreže. I preko te računarske mreže mi treba da gledamo našeg videomaterijala, naših filmova. Iako to izgleda sa strane korisnika vrlo lako, pošto samo kliknem dugme play i pušta se, a s tehnološke strane to je dosta, dosta komplikovanije. Ajde da razmotrimo malo. Šta sve ima ovdje u pozadini?
Vi sada imate kući određenu brzinu ka internetu, ako imate ADSL, onda to je od 1 do 20 megabita, neki kablovski provajderi daju vam čak i više i do 100 megabita. Međutim, sam materijal filma u HD rezoluciju koju danas trendi, danas gledamo, to zahteva dosta veću brzinu. Sam materijal, da pišemo, zauzima svakih sekunda 198 megabajta. To nije bit, to je bajt. Ima velika razlika da li je bit ili bajt, pošto bajt 8 puta veći od bita. Znači, vi ako to treba da prevučete preko vašeg najbržeg ADSL konekcije, onda treba će otprilike 800 sekunda treba da preuzimate 1 sekund filma u HD rezoluciji. Tu pričamo samo u HD rezoluciju, a sad možemo i pričati, pošto polako dolaze još veće rezoluciju kao što je 4K, to je još više podataka. Upravo taj problem treba da bude rešen, da mi uživo bi mogli da gledamo HD rezoluciju, nekako treba tu količinu podataka preuzeti u svakoj sekundi. I tu su dodatni trikovi o kojima ste verovatno i čuli. Tu su, na primer, kodiranje koje se zove MPEG-2 ili H264. Ili H265. Za zvuk ste čuli verovatno MP3 ili AC3. To su oni tipovi kodiranje koje rešavaju nam problem količinu podataka. Kako oni funkcionišu? Da bi se tu količinu podataka preneli, potrebni su nam neke kodiranje koje će rešiti da tu veliku količinu podataka spakujemo u malu kutijicu. Te metode se zove kompresije i verovatno ste čuli i dosta od njih, pošto sada na svakim novim uređaju, telefonu, negde je to piše da podržava kodiranje MPEG-2 ili podržava kodiranje H264 ili H265, ili ste čuli za MPEG-3 kodiranje za zvuk, ili čak i novije i za AC3 kodiranje, verovatno ste već negde susreli. Te kodiranje su sa gubljenjem podataka. Šta to znači? To znači da mi izvornog filma prebacimo u format, neke stvari zaboravimo, izbrišemo. Tu količinu podataka drugačije jednostavno ne možemo upakovati u tu malu kutiju. Kako se to radi? Ako pogledamo film, to sastoji od kocka, od slike do slike, ima više kocka, tačnije 24-25 komada u sekundu, ali na tim slikama ima dosta stvari koje su jednaki. Ništa nije promenilo za sledeću kocku. Pa njih možemo vrlo jednostavno zaboraviti, izbrisati i samo jednom sačuvati, sledeći put samo reći, to imaš već na prethodnoj slici, pa tako izbaciti gomilu informacije koji nam nisu potrebni uopšte za prikazivanje filma. Drugi deo trika da naše oči nisu baš najperfektnije, tako da dosta stvari ni ne primetimo. I može koristiti te stvari koje ne primetimo da malo zamutimo ili promenimo malo boju i s time još neke delove eliminisati iz filma, svakako korisnik, odnosno gledaoc, neće uopšte primetiti razliku između originalnog filma sa pun detaljima ili sa onog filma koji dobija posle kodiranja. I kada sve to metode iskoristimo, onda dobijamo drastičnu manju količinu potrebnih informacija koji treba da se prenosi, a pošto ljudsko oko je takav kakav, oko neće primetiti uopšte razliku
u samoj film, samom filmu, jedino ako zaustavimo i onda pogledamo svaku kocku i detaljno počinjemo da analiziramo gde koje tačke, kako trebalo bi da izgledaju, onda bi jedino primetili te razlike. Vrlo je precizno napravljeno kodiranje, tako da običan čovjek neće nikakvu razliku primetiti. Isto to se koristi i sa zvukom, i tamo uši imaju svoje specifičnih načina ponašanje, neke glasove to jako dobro čuju, a neke frekvencije uopšte ne čuju ili vrlo retke su ljudi koji tačno to tačno primetljaju te frekvencije. Šta uraditi? Pa te frekvencije nisu potrebe. Njih može isto izbrisati. MP3 ili AC3 upravo sa time manipuliše da izbriše sve one nepotrebne zvukove frekvencije koje inače ne bi čuli, jedino možda oni jako, sa jako dobrom sluhom bi možda čuli tu razliku, ali i za takve ljudi ima, da kažem, možda 1000 takvih ljudi na svetu koji bi to primetili, mi obični ljudi nećemo primetiti ništa. S time možemo doći do broja da za HD film, za full HD film, dovoljno je otprilike 5 do 10 megabita u sekundu da bi mogli uživo da prenosimo. Ako uporedimo ove brojeve koji su bili 198 megabajta puta 8, to je 1600 megabita, smo smanjili na 5 do 10 megabita. To je jako, jako velika razlika. I tu je jedan od većih problematika prenosa filma preko interneta, preko naših internetskih kapaciteta, je rešen. Ali nije to sve. Film sastoji od više nezavisne trake. Ako gledamo samo najobičnijeg filma, koji upravo sada pratite, ima jedan video traku, jedan audio traku za zvuk, koji istovremeno treba da ide. Vi istovremeno trebate da vidite ono što ja kažem, znači usta radi, ili istovremeno i da, ne ili, i istovremeno i da čujete. Ne može da bude da vidite moju usta, pa posle da čujete šta kažem. Malo za to ne funkcioniše, to devira čoveka, to treba da bude tačno istovremeno. To je jedan velik problem, pošto te trake su nezavisne. I tu, ako mi puštamo oba traka, uvek će neka traka malo brže ići, neka sporije, i naravno sa vremenom nastati razlike između toga, pa će nastati da kasni zvuk, ili brže ide zvuk nego video, i to, ako tako gledate film, verovatno ćete ugasiti. Umjesto toga izmišljene su metode takozvane sinkronizacija koje rade na tome da sve te trake stave uvek na zajedničku poziciju. Vrlo je to važno u celom priči da tu sinkronizaciju dovoljno često uradimo da ne bi došao do problematike da vremenom rastavi dva ili više naša traka. Zašto kažem više? Zato što ako pogledate, danas gledate film sa zvukom 5.1, šta to znači? Imate 5 plus 1 zvučnik, to je 6 zvučnih traka. 6 zvučnih traka koji ide zajedno sa filmom. Sve te trake moraju biti uvek u istoj liniji, u istoj poziciji. Za te sinkronizaciju koristi se ključne frame-ovi, na engleskom keyframe, koje obrađuju tu sinkronizaciju. Na svakom određenom udaljenosti stavimo jedan ključnu poziciju, keyframe, i to u svakoj traci, i u filmu, i u zvuku. I kada puštamo film da gledamo, onda naš program će pratiti te keyframe-ove. Kako? Kada naiđe na neki keyframe, onda odmah će uporediti da u ostalim trakama da li se našao na istom keyframe-u. Ako ne, treba da izvrši korekciju. I jednostavno preskačet će se one delove koji nije uspeo da pušta i koriguje tu poziciju da ponovo bude film u sinkronu.
Ako dovoljno često radimo to, na primjer, danas vrlo često se koristi to sa 100, za svaki 100 slika da se stavi keyframe. 100 slika znači, ako uzimamo 25 slika u sekundu, da svakih 4 sekunde imamo jedan keyframe, ne može da bude ta razlika velika, ta kašnjenje da bude velika, tako da tu korekciju nećemo ni primetiti. To će biti ta korekcija toliko mala da uopšte čovjek ne može da primeti da je desio nekakva kašnjenje u celoj proceduri. I s time može rešiti taj problem da ceo procedura ide sve u isto vreme. I ima još jedan stvar koji donese nam keyframe. Ako mi te tačke koje su nam bitne odmah unapred kažemo playeru gde se te nalazi, onda omogućava i preskočenje u filmu koji obično nije moguće. Ako samo gledamo običan film, bez keyframe-ova, mi ne možemo film vrtiti napred, pošto ceo mora iz početka da se pušta. Ali ako mi stavimo te keyframe-ove na bilo kom tom mjestu gdje se nalazi keyframe, mi možemo započeti puštanje film i upravo to omogućava da vi na YouTube-u kada vas nerviramo, onda jednostavno preskočite me dalje.